Ćao, ćao ljudovi, dobrodošli na Jasvršten YouTube kanal. Sigurno vam se približava neko odgovaranje. Popravljanje ocene. I možda vam je neko prosledio ovaj video. Da biste videli, nemoj biti taj L1K kod odgovaranja. Već smo eto izbacili epizodu Nemoj biti taj L1K u školi. Ali eto, hteli smo da snimimo i posebnu epizodu na temu odgovaranja. Što bi youtuberi rekli, ako ovaj video pređe 50.000 lajkova, snimit ćemo još ovakvih epizoda. Kako mi neko spomene odgovaranje, odmah se setim kad smo prvi put odgovarali biologiju u osnovnoj školi, pošto je to bukvalno bio najstrašniji moment u mom životu. Dobro, bilo je još strašnih situacija, ali pored toga, najstrašniji moment na času je bilo to prvo odgovaranje iz biologije. Bukvalno se sećam svakog detalja. Nastavnica nas je pitala... Je li spreman neko danas da odgovara? Svako je izbegavao pogled nastavnice. Ajde, ne. Ali naravno, uvek se nađe neki amater koji je pogleda u oči! Irina, ej ti da odgovaraš. Šta je ćelija? Od tog dana mi je bukvalno ostalo urezano pitanje šta je ćelija. I da, nemojte biti oni likovi koji, kako da kažem, fejkuju da im je nešto odjednom loše kad ih prozovu za odgovaranje. Pošto nastavnici i profesori su se svega i svačega naslušali u svojoj karijeri i veoma lako mogu da uoče kad je nekom stvarno loše i kad neko fejkuje da mu je loše. Tako da, nemojte biti te likovi koji stalno izmišljaju da imaju temperaturu, da ih boli glava, stomak, da ih boli kosa na glavi. Čak je bilo i toga, verovali li ne, da osoba kaže da ih kosa boli. Onda, šta da vam kažem? Nemojte to raditi. Mina, aj ti sad. Šta je ćelija? Jo, nemojte mene, jako me glava boli. Dobro, od kada te boli glava? Pa ne znam, evo i stomak kreće da me boli, znači ubija me stomak. Evo, probada me. Je li stomak ili je glava? Šta je sad? Pa oba me jako boli, ali nije mi, stvarno mi nije dobro, srušit ću se. Mina? Jel ti znaš da je tebe bolao stomak i glava i temperatura i prošli put kad je trebalo da odgovaraš? Znam, ali evo 100 puta je gore sad, znači nije mi dobro stvarno. Dobro, ajde, idi. Profesor, to nije meni dobro, mogu i nadam. Nije mi dobro, budi mi kući. Postoje eto i oni likovi koji tvrde da su eto sve naučili, sve osim pitanja koje im je postavljeno prilikom odgovaranja. Barbara, ajde ti sad odgovaraš da vidimo, da čujemo danas šta je to ćelija. Znala sam, sve sam naučila, sve, jutros ceo dan učim i samo to nisam pročitala, vi me sad to pitate. Bilo šta drugo me pitajte, to ne znam. Pa, mislim, to je osnovna stvar. To nisam pročitala, to nisam, jedino to nisam stigla, eto. Znala sam da ćete to da me pitate, ali... Dobro. Ajde ovako, da ti ne bih pisala jedan, nema smisla. Ajde ti lepo onda pričaj sve što znaš. Evo, ja slušam sve što znaš. Ne mogu, sad ste me iznervirali, sad jednostavno ne mogu odgovaram. Ne mogu sad odgovaram. Sve što sam znala mi je sad isparilo i sad ne mogu. Jedan, Barbara. Ako se pitate zašto imam ovoliko devojaka u ovom skeču, išao sam u Karlovačku, molit ću lepo. Tu su naravno i oni likovi koji koriste ono čuveno opravdanje kada odgovaraju, a to je da nisu bili u školi kada se to učilo. Pošto, bože moj, ne postoji više ni jedan izvor na planeti Zemlji gde mogu da pronađu tu informaciju, da se malo raspitaju. A
Ali da, to je veoma validno opravdanje u svakoj situaciji. Jeco! Ajde ti, ajde tebe da čujemo danas šta je to ćelija. Ajde. A profesorka, ja nisam bila, bila sam bolesna tad, taj dan. Jelena, radimo ovo već 2 meseca. Ja te pitam nešto sa početka, ono osnovno. Šta je ćelija? Ali ja nisam taj čas bila tu, pa bila sam bolesna. Dobro, Jelena, tad si bila bolesna, sad nisi. Sad si zdrava, sad si tu. Ja te lepo pitam, šta je to ćelija? Pa da li ja vas to nisam čula kako predajete i ja ne znam da li je to u knjizi tačno i kako ja sad da naučim nešto pogrešno. A ti ne pričaš sa drugarima iz razreda, ne čujete se, ne možeš da prepišeš nešto. Ali ja kad sam bolesna, ne mogu da se čujem ni sa kim, zašto mi nije dobro. Tu su likovi koji koriste puškice dok odgovaraju. Mislim, već sam rekao da su se nastavnici i profesori već svega nagledali i da veoma lako mogu da uoče ako imate puškice. Ali ono, ako to radite, vaš je rizik, šta da kažem. Nekad vam se možda i ovako nešto dogodi. Petre, ajde, ajde, molim te, ti mi danas reci šta je to ćelija? Ćelija. Ćelija je... Ćelija je... Kečap, pavlaka, majonez... Seckani kupus, kari, caciki, šampinjoni. Vreme je za bakin čuveni recept! Da vidimo sastojke, osnovna jedinica građi. Pa ja, pa Petar, moj unuk poneo u školu, poneo moj recept za pitu, pa mislim Petre. Kako ću ja sad da napravim? Znaš da imam godine? Teli se starog jasrštena, evo vam! Da citiram Albert Einsteina. If you can't explain it simply, you don't understand it well enough. Priznajem da sam ja nekad bio lik koji je izmišljao reči, pošto nije baš najbolje naučio gradivo. Leno! E, ti meni prvo kaži, jesi ti učila? Da. Naučila sam, sve sam naučila. Onda, znaš, idemo. Prvo pitanje, šta je to ćelija? Da, to znam, to sam naučila. Ćelija je, imamo mnogo ćelija. Ćelije su vrsta. Ćelija je svuda. Svuda u prirodi, u parku, u šumi, u drveću. Ćelije su svuda. I mi smo deo ćelije i ćelija je deo nas. Postoje razne vrste stvari, razne vrste ćelija. Kao na primer, u zatvoru imamo ćelije, onda pčele žive u ćelijama, ćelije žive u nama i u svemu oko nas. To su atomske ćelije. Da, i ćelije, znači u atomima, molekulske ćelije. Dobro, Leno, ajde sad kad smo čuli ovo izlaganje, ajde ti meni lepo reci definiciju. Definicija ćelije? Pa, ćelija je, od nje je nastalo sve, praistorija, čovek, zemlja, prozori, svet, praistorija, sve to istorija isto. Rimsko-zapadno carstvo ne bi palo, ne bi bilo drugog svetskog rata da nema ćelije, pošto je ona zaslužna za sve u našim životima i nalazi se u svakome od nas. Definicija. Ćelija je... Osnovna. Osnovna, Leno. Stvar. Da.
Ne znam za vas, ali meni je uvek lakše išlo to neko usmeno odgovaranje od pisanja kontrolnog i pismenog. Nekom je lakše jedno, nekom je lakše drugo, nekom ništa nije lako. Ali evo mali savet da vam dam, da ne bude samo nemoj biti taj lik. Da vam dam mali savet, a to je da slušate na času. Darko? Darko, Ćelija je osnovna... Škola. Napolje. Ajde, ajde, napolje. Nadam se eto da ste naučili šta je Ćelija. Siniša! Siniša, molim te, olakšaj nam dan, meni olakšaj čas, kaži nam. Šta je to Ćelija? Ono prvo što smo zapisali. Ćelija je osnovna šta? Ćelija je osnovna jedinica građe funkcije svih živih bića. A vi kako te? Hvala lepo, noć istraživača! I eto, ovo je bila naša epizoda, nemoj biti taj L1K odgovaranje. Nemoj tu još ići, pošto idu sad bonus greške koje smo vratili. I da, ako ovaj video pređe 50.000 lajkova, što kažu youtuberi i YouTube traži od nas, snimit ćemo sledeću epizodu koju vi predložite. I eto, uživajte, vidimo se nakon bonus grešaka. Da slušaš baš jako u zadnje vreme? Slušam mamu redovno, a onda sam prešao na babu. Žulja me nešto. Ćelije imamo mnogo ćelija. Da nije bilo ćelija, ne bi bilo drugog svetskog rata. Da. Ni Hitlera, jer on je od ćelije. Hvala. Ćelija je osnovna jedinica i prostorija svih bivših zatvorenika. Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih organizama, ste odkažem. Ćelija je osnovna funkcija građe... Ćelija je glavna... Ćelija je glavna funkcija... Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih organizama. Bića. Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića. Ja nisam izumljeno, ali nisam znam da si krenuo. Ali imamo prvi put. To je to, brat, šta si radio, radio sam. Izvini, bravo, brat, aplauzi. Pa jao, Petre, babin recept si poneo u školu. Pa šta ja sad radim? Jao, ne sam školovala da bi mi ovo radio, jao! Dobar. Jedan, Barbara. Jedan je Toni Cetinski. Dobar. To je bilo to, hvala puno Leni. Aplauz za Leni. Srećan godišnji. Koji je svaki dan. Koji je svaki dan. I tako. Nje! Neke teme ćete sigurno pronaći u knjizi, nemoj biti taj L1K. Hashtag product placement. Trenutno se nalazim u Zrenjaninu, inkluzivne igre, i vama da vam kažemo nešto. 3, 4, start! Velike aplauze sve vas! Ajmo da snimo s igrama! Hvala.